Ljudi, gubimo razum. Prošle već dve nedelje. Nemoj me tresti, guc. Prošle već dve nedelje od kako je počela samoizolacija. Dalje je jako bitno da ostanemo i dalje u kući. Znam da je svi već ono kao, ok, kad će ovo proći, već svi smo se smorili, svi smo bili u fazonu, sad će se završi. Još ljudi, nije gotovo. Jako je bitno da ostanemo u kući. Ja i guca gubimo razum. Šta čuješ, ovaj, kameru? Štipat, možda mene brašo na glavu dok ja ne gledam. Ah! Otcu, ne moraš da me muvaš, u vezi smo, razumeš? Ne potreš da ti ka me hakam. Sad za ga čačkam. U vezi smo, dve godine, prekini da me muvaš. I počini da mi praviš sandviče. I ti smršaj. Što si smršaj, kad sam te već smuvao? Kad si me smuvao, bio sam mršav. Da. Zato sam bio mršao da se smuvam. Dario je official to ludo. Šta radi čovjek od 26 godina? U oca toliko gubi razum da juče se pravila mrtva. Ja skoro svaki svoj video počinjem iz kupatila, ali ono, šta radim, Dariju u sobi, imamo samo jednu sobu. Dariju svaki dan govorim kako mi se vrti u glavi, kako mi se pada u nesvest, kako imam osjećaj da ću da padam u nesvest i tako dalje. Znate one klipove gde ljudi onako fake padnu u nesvest i onda vide kako im psi reaguju na to? Tako ću ja da padnem. Okay, you know what, fuck you. Šta to skonto? Kad je palo i se ti kad se praviš mrtve, ne znam šta, nesvešćeno, i da te udari u glavu i da kao, ali kao, ipak ne boli. Jako me boli. Ja znam da si vidjela na kameri, ali kao on ti glumiš kao, ne boli, boli, ne boli. A znaš što daš, radiš kao, ne sam se smijem, a ovo se smijem i se vrata. Ne znam. Vrata, ako ja ne volim da padam, što ono bojim se padam. I ja ako tu 10 minuta stojim, kako se da padne, kako padne se povredim, znaš. I ti si izgubio razum, nisi reagovao. Ja da umrnu, ti ne bi reagovao. Tako da, danas ćemo snimimo. Imaš instrumentu. Wow, gle ovo. Tako ćemo... Znači, gledaj na što ličim. Ako ovo malo još pustim iz leću, kada se ćelava. Danas ćemo da vam snimimo jedan dan šta mi radimo kad totalno izgubimo razum, kad ne znam šta radimo. Daily routine, u samoizolaciji, gubim razuma. Slušajte komšiju. Komšija iz dve nedlje pravi nešto. Bum. Sad ćemo sećemo sapun. A, složio sam 3 stolice, zašto već imamo 5 stolica, ja i ti smo sami, niko nam neće dolaziti u goste. Mission fail. We'll get them next time. Ljudi, stano je uzvratio udarac. Em što nas je porazio, poslao nam je poruku. Ovo je triki terač golubova. Pogledajte što mu se desa. Ovo znači rat! Ovo što vidiš u ruci, stano je, to ćeš ti biti. Inače, ljudi, ovo što sam prljao, to je zašto sam pekao nešto, to je neki totalno drugi klip koji još nije izašao. Znam da očajno izgleda, ima i očajan ukus, ne bojte se. Nego, da li se sećate onog trenda kad je bilo cool da se seče sapun? Mislim, koja budala bi sada sekla taj sapun.
Nisi se posekao kao Tina pomoranđu. Ljudi, posekla se Gosana pomoranđu. Kako se to desilo? Oljuštim se. Kako ćeš oljuštaš? Ne moš? Ja kao htjela probušim. Sad to je ovaj prst. I bodem i probušim. Ja pogledam ono krv curi ispod. Toko pa nisi ona... se posekla. Odvojala sam meso od nokta. Pa to je druga stvar. Mnogo gora stvar, što se nisi samo posekla. Da ću se iznervirati ako su svi sapuni beli. Mi kao, a uzet ćemo različitih boja. Belo. A svi su zašto bili. Zašto bi ovaj bio druge boje? Belo. Ovako iseckaj. Oh my god, ovo je prvi naš satisfying video. Čekaj, znam da ne znaš šta se dešava. Uskoro će sve imati smisla. Ne! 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 Lijep sam, rekao sam nervozan, čekaj, moram, možda trebam veće kocke. Ne, moj seljak! Nije satisfying, sad je seti, moje dupe se setne, srelo se, ne znam šta. Brate, gledaj kako je gadno. Ajde, probam, sve. Oh! Veće kocke. Yes, uspjet ću. Aj se smeti, pogriješit ću nešto i osjeću sebi prst. Ne! Čekaj, niko nije vidio. Prosti. Ako ovo ne kaže Goco, ja te volim. Ništa nikad neće reći da te volim. Hvala. Volim i ja tebe, hvala brate. Nije ti ovo prvi date. Znam, ulazi niječe u sapu. Ovo je moja veđa, ona je hidraulična presa. Hidraulična presa vs. sapun. Human edition. Da li mogu ceo sapun, bre? Serbijane, daj mi hidrauličnu snagu. Šta biste ljudi da se prijavim na ja imam talent? Napravio sam, izgleda kao čarapa što je baba moja štrikala. Satisfying sapun. Aaaa, ovo je meni trebalo od početka. Ne na čemu, upravo ste pronašli najbolji kanal na YouTube. Najbolji video. Ovaj moj kanal ima da procveta. Gocu bit ćemo bogati, spremi se kupimo džipa. Sad ćemo dati moj sapun da preseče nešto. Znači dosta je oštar ovaj sapun, ja mi izdat će moći. Skalper, pošto ti malo preko skalper. Ne kažeš skalper, sedak. Nego šangarepa. Znamo, ti govoriš skalper. Kažeš šanglarepa. Ne. To je dobro za oči da provoliš i da zviždiš. Sutra 24 sata bez tehnologije. Može. Može? Jesi ti zdrava, prisvesti? Oh my god, indignam komp, brate, dok još mogu. Nemoj igri. Brate, nervozno sam. Ajde to stavimo na kraju nedlje. Uff, dobre. Sigurno se pitate, hej Sićo, šta to igraš, koja je to igrica? Igramo Assassin's Creed od Odyssey. Evo da vidite mog lika. Zove se Cassandra. Ona je ratnik i ovako pricam dugme, ovako secka. O, Sićo, pokaži nam kako se mačuješ. Evo, samo malo, samo da namestim kameru. Ha! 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 Aaaa, brate, trebamo kupo jaj da si igramo, ne da se tučemo stvar. Ne, ja imam tvoj mač. Ti držiš za kraj što peče. Ja ću montažiti napred kako mi pala glava. Ovo je Gocina ideja. Iskrio. Goca kaže da istupimo sapun i da napravimo novi oblik od njega. Šta je najgore što može desiti? Ne znam da li ste gledali klip od Jenne Marbles, ona je napravila ruku od sapuna i kad pere ruke trlje se s tom rukom. Mi mislim da neće mi dovoljno sapuna za to, a ću mi je dovoljno za like dugme. Ono kad hoćeš da pereš ruke, samo lajkuješ klip. Hoće da napravim kalup, pošto nijemo rukavicu. Kada se ja zamislim, ja sam mislim da će ovo biti mnogo jednostavnije. Ovako malo izvrdam što više mogu.
Nice. Stopi. Stopi si. Izla pa sirove. Uvodcu, ne samo da imamo zagoreli sapun. Ovo je najgluplja stvar koju smo radili u životu. Zgniče sam like button. Ne! Ovo izgleda kao loša epizoda praktične žene. I onda ćete staviti sapun i kuvati ga 20 do 30 minuta na 300 stepeni. Dok čekate to, pročitajte Blitz žena. Moja omljena strana je naravno strana 14. Kada pričaju tome koja je najbolja vrsta čarapa. Cut. Cut. Kako smrdi sapun, brate. Jesi li to dodao vode? Možda malo više. Zašto si dodao? Zašto sam izaći da zagoriti sapun, brate? Pa ne možeš zagoriti sapun. I si nekad kuvala sapun pa znaš da ne možeš zagori. Pa ne možeš zagori. Oh my god. Param pam param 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 Zagorao je sapun, brate. Zagorao je? Šta je ovo brownsko? Aaaa, brate, uživo je. Eto, ljudi, ako su se pitali, ja bi izgleda zagorali sapun. Znaš ako je tvrdo, brate? Aj, joj, vidi, sve je crno, sve je zagorilo. O, šta radiš tu? Pa pravim like button, ajde, nes. Neću. Ma, bit će to dobro, verujem. Aj, jao, zagorali, brate, sapun, znači ništa gore u životu. Nisam pitao. Nešto radite, moj evo ništa, zagorao sapun, brad. Očigledno nešto, nismo dobro pratili upustvo zdrave žene. To je bio iskren zvuk. Gledaj, like button, brad. Ajde, to liče sve sa mnom lično like. Lajkujte taj klip, ljudi. Jedan like, jedan sapun. Gledaj nam stan, brad. Ajoj, brade. Goca. Zapasla se šerpa. Ne. Ovo je bilo 69 dinara, našta ću naći, je bilo 69 dinara! Ja neću odustati od ove šerpe. Uj. Vidite ovu reč. Šta si otvorio dijetu? Nije to. Ljudi, inače mi imamo raspored u stanu koji je ono standardan i to je onako planirano. Ako nam dođu gosti da imaju gleda se sednu da popiju kafu i tako te forice, neće biti skoro gostiju. Zašto ne bismo napravili stan onako kako treba stvarno da izgleda, kako je namenjen, za šta je stvoren. Kad ga je Tito zidao, ovo je zamišljao, okej. Kad Tito žive u njemu, on je tako žive. Ljudi, premeštamo stan konačno. Ne znam zašto smo čekali dve nedelje za ovo. Ajde, nosim ga. Šta te je voli, brate? Ne znam. Ajde, malo treniramo. Ajde, jedni koliko mogu da skoči s tobom. Brate, u fulu se skoči, da? Jesi udrlo u rame, da? Sve mi voli. Gde su mi gumice? Gde su moje gumice? 6 gumice iza kreveta. Pauk! Šta pauk? To je spaljenom pero. Tamo je kod gumice ubi. Spaljenom pero. Ona idemo ovo pršinčinu usega. Use pauk. Prevaziđi svoj strah. Gde ću se sad u 11 uveče? Tu. Mrzit ćemo komšije. Ovako da se mrze samo za danje mora. A šta komšije nama buši ceo dan, sad ću mi njemu da bušim uveče, a? Ljudi, nije još gotov setup, čekajte, imaće smisla. Wow, ti baš voliš Google-a. Ne, ne, imamo projektor, bre, namestili smo bioskop. Volite ljudi, možete gledati mene 2x2 koliko sam glup. Nije li to predivno? Smrdi ovaj projektor, bre. Ne, ne, to je mokro. Malo sam.
Dobro miriš. Ima još jedna velika prednost ovog kućnog bioskopa. To je sad ono kao, gledamo Friends, ležimo. O, sam žena. Piješ mu leko kad si žena. To sam prvo dohvatio. O, bioskop. Pašti, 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 pašti. Aj, čušio sam rebro. I ako hoću da podrijem vodu, samo ubacim u rijevu. Ne može, ne! To je staklo, staklo. Ovo je bilo jako loše. O, podgrijela se voda. Nije li to cool? Nije li to moja strana kreveta? Što se kao... Aj, poljubi ga u obraz. Aj, pomazi ga. Ako si ukucao na Google Fat People, ili ja kao stojim među slikama uvište? Nisam, tek, tek. Ako si mi stavio nečije... Nisam. That ugly boy. To je to ljudi, nadam se da uživali u klipu, mi idem da uživam u Friendsu. Ćao! Sad polako zoomiraš. Prljao sam brate brašna, kuvao sam danas. Mrzam se predstavljati zašto neću nigdje izaći. Ceo dan sam u istoj prostoreću po ludačku ocu. Sad imaš ježu na lećima. Kraj.